Vi ste izvukli suštinu malo pre koja je bitna. I sad je... kažete dalje. Samo još nešto da kažem. Da. Da, i šta sam ja sljedeće neće radio? Sastali smo se sa predsjednikom Bugarske Rumenom Radovim. Pre nekoliko godina. Istu temu smo počeli. Mi. Bili smo ja i Zoran Đurov kao predsjednik skupštine. Na jednom radnom ručku sa njim. I tad smo isto to rekli. Postoje li neka priča, ideja, da te mlade ljude na neki način vratimo u Dimitrovgrad. Znači da im izmestimo poslov u Dimitrovgrad. Da neko pomogne znači iz Bugarske u Dimitrovgrad. E znate njegov odgovor? To je suština. E znate njegov odgovor? A bio je jako realan. Znači, ne politički, nego vrlo realan odgovor. Rekao je, mi se borimo da ostanu u Bugarskoj, jer većina ide u Zapadnu Evropu. Znači, mi ne možemo da ih zadržimo ni u Bugarskoj. Kamo da ih vratimo u Dimitrovgrad. A kaže, volali bi da ostanu makar u Sofiji, ali kaže, većina njih ode u Zapadnu Evropu. Hoću da vam kažem, svet je postao globalno selo. Odavno pričamo, a sad možemo da kažemo da je stvarno globalno selo. Nikad nije bilo lakše otići bilo gde. Radna snaga se traži bukvalno svuda. U toj konkurenciji sa Nemačkom i sa nekim ozbiljnim, znači, zapadnim zemljama koje su bogate već, ajde ne kažem 100, ali 50 godina, mi tu trku ne možemo dobijemo tek tako. Guramo se, pokušavamo, ali... Dobro, ali ja ne smijem da vas pitam, koliko godišnje Dimitrovgrad ima manje građana? Dimitrovgrad, znači, ima... Pa, kako se smanjujemo, tako se i procenat smanjuje, ali u najgore vreme na desetogodišnjem popisu je bilo 20% manje stanovnika, u najgore vreme. Sad zadnji put je bilo manje 12 ili 13%, ali kažem samo zato što se već smanjujemo. Mi smo sad, znači, zvanično 8000 stanovnika. Zvanično. Pitanje je da li u Dimitrovgradu živi 6-6.500 ljudi sa stalnim boravkom ovde. Pitanje. Pitanje. Znači, po popisu ih ima 8227. Ali realno su manji. I sad, na sledeći desetogodišnji popis, i ako bude smanjenje znači, za 500 ili za 600, to su već po apsolutnim brojima drastične smanjenja. Da vam kažem, ja kao Piroćanac... Nama se rađa manje od 50 da, dece. Nije daleko ova tema sa kojom, s kojom bih razgovarao i sa Vladanom Vasićem. To se širi. Jeste, da znate gledam, da se širi. Gledam. Slažem se, ali gledajte sad ovo. Znači, ja sam mi to postavljao jedan čekom pitanje. Kada je Dimitrovgrad u pitanju, najlakše je svima, znači protivnicima režima, da kažu, eto, ljudi vam se sele, nema industrija, nema gde da rade, zato odlaze. A što odlaze iz Pirota? Što odlaze iz Pirota? Michelin, industrija, Pirot ima industriju ozbiljnu. I oko Michelina, sve ove kompanije koje rade, ozbiljne plate. I Pirot izgubio 20% nešto. Pirot izgubio, znači, za 20 godina preko 20% stanovnika je izgubio Pirot koji je za tih 20 godina prerastao od jednog, od jednog grada, od jedne opštine u grad. Ozbiljan. Ozbiljan grad. Jeste tako. Vi danas kad uvedete u Pirot, vi imate sve što imate u Nišu. Samo imate manji grad. Sve. Prosek primanja daleko veći nego u Nišu. Mogućnosti svakakve. Skoro da nemate nezaposlenih. I opet ljudi odlaze. Znači, nije to razlog. Nije to razlog. Možete vi da pravite šta hoćete. Kad kažem vam, nekada je, su ove male zemlje, dok su bile zatvorene, imale to svoje stanovništvo, pa su radili tu gde su radili. Čim su se zemlje otvorile? Ljudi su otišli. Pa i Sofija, odnosno Bugarska, kada se otvorila i kada ušla u Evropsku uniju, i ona nema 30% stanovništva ne živi u Republici Bugarska. A zašto je Pirot subotom i nedeljom pun Bugara? Bugari žele, znači, taj život, pazite, prvo za Bugarsku i za Bugare, ovo za Sofijance, za ljudi, znači, koji su iz Sofije i koji naginju prema nama, i stara Jugoslavija je bila zapad, u pravom smislu reči, ne samo u geografskom, a sad, znači, Srbi doživljavaju, znači, kao zemlju koja je za njih zapad. Živeo sam to vreme, tako da znam. I dan danas, oni vole, realno, znači, ne govorimo o vlastima, govorimo o stanovnicima, o građanima, Bugarske. I dalje oni vole Srbe. Vi kad odete u Bugarsku i predstavite se kao Srbin, bilo gde na moru, da imate poštovanje od tih ljudi. Nema veze da će politika da kaže ovako ili onako. Generalno imate poštovanje od ljudi. Narod nas voli. I kad dođu naši ovde, oni cene hranu, piće, imaju ovde... Vi kažete, izvinite, moram da vas prekinem, rekli ste hranu. Upravo. Hoteli, kafane, okej. Ali pijace su pune.
Nema, nema Bugarina koji ne ide sa Bekesu. Oni su imali u jednom trenutku problem jer su otvorili tržište bukvalno za sve i tada su uništili svoje proizvodnje. Bugari su imali dobar kačkavalj, dobar sir. Tako je. Uništili su svu tu proizvodnju, znači nekakvom nekvalitetnom hranom koja je stigla odasvud. Da. Iz Argentine, Brazila, znači meso, sve su, znači oni su otvorili svoje tržište skroz, nisu ga zaštitili i upropastili su te svoje male poljoprivredne, mala poljoprivredna, znači gazdinstva. Sad oni nemaju to. Sad Bugari, kao članice Europske unije, uvoze hranu koja je, imaju vrhunske proizvode. Imaju oni restorane gde je hrana vrhunska, ali su cene daleko, znači, iznad moći... Ne, običan Bugar ne može doći. ...od Bugarina, tako je. I on dođe ovde i zna da je meso... Pošteno? Pošteno, od svinje, od ove teleta, živine, sir od mleka, kačkavalj od mleka, znači nije od nekakvih ulja, palminih ili slično, i on to voli. I on sad, i ono što je nama jako bitno, on sad kupuje bukvalno sve što se ovde proizvode, računajući da je sve ovde kvalitetno. To je mašta za veoštice za nas, da ne dođemo u situaciju, u iskušenje da im prodajemo nešto što nije kvalitetno, da bi čisto prodali. Tako je. Jer jednom ako propastite od tržište, ono će biti, znači, potvrda toga što ste rekli je da su oni ovde primljeni izuzetno, da... Yes. da Prvo, osnovno nešto govori tim jezikom. U Pirotu se govori, znači, nekim šopskim, ajde, pirotskim dijalektom. Ma sve se razumije. Sve je to, znači, mi se razumemo bez problema, znači, Bugari razumeju apsolutno sve. A nove godine hoteli su puni. I mi njih. A naši žure tamo da idu da rade, gde je sad tu, gde je puklo? Pa nije puklo, dobro je što je tako, da vam kažem nešto. Dobro što oni dolaze ovde, znači da troše pare. Ma to je okej. Dobro što naši rade tamo, pogotovo znači naši koji tamo rade, ovde žive. Jer oni ovde troše pare. Tako da to nije loša priča. Ama to je dobro za kontakte između ljudi. Ali vlade... Dobro je za sredine. Tako je.